Javno komunalno preduzeće Parking Servis Požarevac obaveštava javnost da zbog uvođenja vanrednog stanja u Republici Srbiji i obustave rada sa strankama putem neposrednog kontakta od 23.2020. godine sva zatvorena parkirališta funkcionisaće kao opšta ulična parkirališta zona 1, na kojima će se usluga parkiranja plaćati putem SMS-a na broj 8121 ili kupovinom parking kartica na trafikama i menjačnicama. Javno komunalno preduzeće Parking Servis takođe obaveštava javnost da od 23.2020. godine šalteri preduzeća neće raditi. Korisnicima usluga parkiranja preporučuje se da svoje obaveze prema ovom preduzeću izmiruju elektronskim putem ili na šalterima pošte i banaka. Za sve potrebne informacije na raspolaganju su infotelefon 0800 111 012 i infomail info@parkingservis.com.